Pa da vam kažem jednu stvar, mislim da verovatno ćemo oko toga dosta lako se složimo, sad kad je prošlo već od tada 10 godina, Vučićev dolazak na vlast je bio podržan od strane Evropske unije i Amerike, odnosno oni koji su ključni igrači ove, s jedne strane Nemačke i s druge strane Vašingtona. I Tadićeva vlast je propala, to se takođe mora reći zbog toga što nije trebala da potpiše Briselski sporazum. Jer da su potpisali Briselski sporazum, što je Tadić odbio, i Jeremić koji je tada bio njegov ministar spoljnih poslova, oni ne bi pali s vlasti. Znači, mi ne bi imali naprednjake na vlasti da je Tadić to uradio. Oni su bili patriote koji su to odbili. Pa čak i ovaj Krstić, ovaj današnji, da kažem, apologeta ove vlasti, je, sjećam se toga dobro, to komentarišu u jednom trenutku nakon dolaska Tome Nikolića i Vučića na vlast, je rekao da je ta posljednja poseta bivše nemačke kancelarke Angele Merkel bila takva da je on posle toga bio savjetnik Tadića, rekao Tadiću, on je zaključio, mi smo danas izgubili vlast, što se kasnije i desilo. I zna se iz one sastanke u Parizu i tako dalje, da se ta priprema radila, oni dvojica su to pristali, i oni su pomognuti taman toliko koliko treba. Radikali su i ranije stalno bili, Toma Nikolić je 2 puta izgubio izbore od Tadića, to je stvarno bilo uvek vrlo blizu, morali su svi da su ujedinjeni u drugom krugu protiv Tadića, ostalo da bi Tadić pobedio. Međutim, tada mu je uskraćena podrška od SPS-a i Toma Nikolić ga je pobedio u drugom krugu. Između ostalog, bili su oni čuveni beli listići, kojih nije bilo mnogo, ali 2%, s obzirom da je Tadić izgubio za neke 60.000 glasova. Veli Mirilić je tada podržao Tomu. To bi bilo tačno ono što je trebalo za tu većinu. 60.000 glasova je bila razlika, to je užasno mala razlika, bila u drugom krugu. I to je napravilo prostor da oni dođu na vlast, da brzo potpišu Briselski sporazum. To je jedan, za mene, ne samo neustavan, nego jedan veleizdajnički akt naše vlasti, gde je, kao što znate, sprečena je njegova kontrola na Ustavnom sudu, tako što je Ustavni sud rekao da on samo ocenjuje zakonitost i ustavnost pravnih akata, ne i političkih. Zamislite to da kaže Ustavni sud da Briselski sporazum je proizveo samo pravne posljedice na štetu Srbije na Kosovu i na štetu Srba sa Kosova i Metohije, a u korist ove takozvane vlade Kosova u Prištini. Znači, samo pravne posljedice izazvao. Srbija je de facto ispunila sve što se obavezala tim Briselskim sporazumom, a ono što nije, to je sada, da kažem, uglavljeno u ovaj novi francusko-nemački predlog. Vučić se sve vreme kreće ka tome, zato su Srbi izlazili preko Srpske liste na izbore, na taj način de facto priznavali državnost takozvane Republike Kosovo, ukinuli smo svoj pravosudni sistem, svoje one male, ali ipak neke političke snage, katastar smo preneli. Dobro, nisu bile one male te političke snage. Poznajem te ljude, nije naivno to. Ne, naravno, ali hoću da kažem, Srbija je delegitimizovala svoju vlast na toj teritoriji u potpunosti. Republika Srbija je radila takođe protiv rezolucije 1244 koja ipak štiti interes Republike Srbije. Znači, ovde jedna od strana, nisu samo Amerikanci ti koji ili Evropska unija koja ne poštuje rezoluciju 1244, nego i Srbija. Interesantna stvar i paradoksalna je da na isti način ne poštuje na svoju štetu. Sad, to što su Amerikanci i Nemci i Evropska unija protiv nas, to znamo, sa tim na to smo se već navikli. Ne možemo ni da očekujemo sada da nam neko i neku pravdu u međunarodnim odnosima i da nam neko pruža neke emocije. Ajde da kažemo da to ne moramo da očekujemo, mi to očekujemo od naših predstavnika. I ovde imamo tu situaciju da su se od ta pravna dokumenta koja imaju svoju težinu na prvom mestu oglušili predstavnici Srbije, da smo se mi držali, da kažem ono što je Tito govorio, nemoj se držiti, da smo se držali zakona, odnosno tih međunarodnih akata kao pijan plota, mi bi bili u bolje situacije. Čim vi počnete da popuštate, oni vam uzimaju sve više i taj počinje da vam se para džemper i to više ne može da se zustavi. I Vučić je sad pokušao
da kažem, da zaoštri situaciju time što je bojkotovao izbore, mislio da će iz toga da dobije neki benefit politički, a sad se i to ispostavilo kao potencijalna greška, jer su sad Srbi napustili te institucije koje su ipak držali kako tako, pa ih sad više nema, pa sad imamo ove izbore sa ne znam kojim 0, ne znam koliko procenta stanovništva, gde su sad formalno tamo došli na vlast Albanci, u ta mesta da su Srbi u nespornoj većini, i sad imamo jednu situaciju koja je na ivici nekog konflikta, koji sad KFOR stvarno tamo, da kažem, verovatno je, ima neku funkciju da stvarno sprečava da ne dođe do nekog sukoba, jer mislim da njih nije bilo, da nije uopšte isključeno da bi došlo do ozbiljnijih sukoba, mislim, u nekom vojnom smislu. Tako da je naša situacija dosta loša. Ona se sad dodatno pogoršala, lošija nego što je bila pre godinu dana. Ovaj francusko-nemački plan koji očigledno narod još uvek nema predstavu o njemu. Vidi se i to po nekim posljednjim istraživanjima koje recimo radio Đorđe Vukadinović, vidi se da narod ne zna šta je francusko-nemački plan. Oni koji znaju, to je bez maltene 100% su protiv. Ali uglavnom velika većina uopšte nije svesna to, jer to vam deluje kao francusko-nemački plan, kao to neki sporazum. Ljudi su obično skloni kao, pa samo nemoj da bude rat, taj neki sporazum. A nemaju predstavu o tome koliko je taj sporazum na štetu Srbije. On treba da verifikuje nezavisnost Kosova uz učešće Srbije. Jer očigledno je da Zapad pre svega ima problem s time, jer oni kao tvrde da je Kosovo nezavisno nego je, ali ipak i dalje pritiskaju Srbiju da nešto potpiše, da se nečeg odrekne. To je najvažnije. To je ono što je rekao patrijarh Pavle pre 15 godina. Ako nešto poklonite, više nemo šta tražite nazad. I cijela stvar je u tome. Srbija, naravno, nije u mogućnosti, mi sad ne možemo iz opozicije da govorimo neke, da kažem da obećavamo neka brda i doline, mislim, mora se i u ovoj stvari biti realna. Naše su akcije, kad je u pitanju taj teritorije, dosta slabe. Naši su argumenti jedino pravni. Ali možda će se okolnosti promeniti. Zašto da ova generacija ne ostavi status quo? Možda će neke generacije koje će dođu iza nas, nema veze, neka to bude i za 50 godina. Pa čekali smo 500 godina da oslobodimo Kosovo. Pa smo ga oslobodili. Zašto da satremo tu mogućnost? Možda će za 50 godina okolnosti da budu drugačije, povoljnije po nas, pa ćemo moći da uradimo i nešto više. Danas, realno ne možemo... Ali evo, deo opozicije kaže, ne možemo da se učlanimo u Evropsku uniju, neće da nas prime sa našim granicama, oni priznaju Srbiju. Ja ne znam da su ti stavovi rezultati... Ja ne znam da su ti rezultati proizvod neznanja, jer, da kažem, uvek postoji mogućnost da ipak se upoznate sa činjenicama pa da promenite tu situaciju, da što ne znate pa da znate pa da promenite i stav. I su rezultat neke pokvarenosti. Znači, danas, znači, mislim, to je toliko očigledno da nema govora da će Srbija da bude primljena u Evropsku uniju u jednom dugom vremenskom periodu. Ja verujem, nikad neće biti primljena. To je moje mišljenje. Ali recimo za mog života sigurno neće biti. To je za mene nikad. Šta će Srbija bude primljena u Evropsku uniju za 100 godina? Mislim, da se razmišljamo sad u tim kategorijama. To je besmisleno. Sad u tome nema govora. Evropska unija, i sami znamo, se nalazi u jednoj dosta teškoj situaciji. Francuski predsjednik Macron je u jednom prošlom mandatu još svom rekao da nema više, kad je ušla Hrvatska, nema više proširenja. Dok se ne reformiše Evropska unija, oni imaju taj problem sa onom konsensusom oko svih odluka. Oni sad i velike probleme imaju ove velike i najjače zemlje Europske unije, zato što, recimo, Mađarska ili Poljska ili uvek neka zemlja može da im stavi nogu u vrat i da mu donesu nikakvu odluku. Oni hoće to da promene. Pokušavaju to da promene. Sve pitanje da će da se slože ove male zemlje, da ih formalno budu u lošijem položaju kad su već u ekonomskom, u svakom slučaju da su nove najveće i najmoćnije Europske zemlje. Znači, to nije tema u Evropskoj uniji. Francuzi su uveli da će se o tome glasati na referendumu. Čak i kad ispunite sve uslove, kada oni kažu, evo sad si ispunili sve uslove, morat će na referendumu, recimo Francuzi, to će da postane trend i u ostalim evropskim zemljama. Pa evo sad ovako, kad bi pošteno mi razmislili, ja verujem, Srbi bi možda dobili na nekom izjašnjavanju većinu u Grčkoj, u Rumuniji, u Bugarskoj,
van toga mi ni u jednoj zemlji više ne bi prošli. Razumete, znači to, ta priča, kao ako mi, uopšte nije na dnevnom redu, niti nam to niko nudi, niti nam niko obećava. Ajde sad da su, recimo, oni stavili tu ponudu. Evo, ako Vučić potpiše danas nezavisnost Kosova, sutra ulazi u Europsku uniju. Onda sad postoji realna sad dilema. Sad bi ljudi rekli, čekaj da imamo. Ja? Ali da je to realno, to ova druga, ova alternativa uopšte ne postoji. Tako da, ja mislim da to, pored neznanja i rezultat jedne ljudske pokvarenosti, da to tvrdite, kako ako završimo već jedan put sa Kosovom, kao Kosovo nam je balas, Kosovo nas koči, inače bi mi, ne znam šta bi mi postali da nije bilo tog problema, i daj da to već jednom rešimo, i onda guraju Vučića, u Vučić ne kreši, ne budemo mi krivi. A onda idemo u Europsku uniju i onda ćemo kao da postanemo ne znam kako. Pa mi bi bili, to je apsolutno sigurno, mi ako izgubimo Kosovo i Metohiju, koja nema značenja samo za nas neke obične teritorije, nego je deo našeg kulturnog identiteta. Mi bi bili narod koji bi, sad ja ne mogu sad da se bavim, da gledam u kristalnu kuglu, mi bi bili narod koji bi na putu nestanka. U svakom pogledu. Prvo, odmah sledeća stvar bi bila Republika Srpska. Znači, to su neke stvari. I sad šta, koje Srbi imaju argumente? Nemamo mnogo saveznika. Naš, da kažem, po mom mišljenju, jedini dobro, većina sveta je uz nas, protiv nezavisnosti. Pa jeste, ali nije, da kažem, proaktivna. Neće oko toga mnogo da se angažuju, dobro, oni neće da priznaju i mi treba da im budemo zahvali na tome. Ali aktivni su ovi koji su nam de facto neprijatelji. Mislim, ako neko hoće da vam otme jedan deo vaše teritorije, koji pritom za vas nije samo teritorija, za Srbe, Kosovo i Metohije ima jedno značenje, čak i da nema ni jednog jedinog Srbina više na Kosovo i Metohije. To nama je sve jedno. Da li danas ima tamo 1.100.000, 50.000 ili ni jedan. Sve jedno je. Iz vizure Srbije. Mislim, nacija ima svoju prošlost, sadašnjost i budućnost. Jednostavno, to je nešto što ima, ali nema nikakvih drugih primjera u istoriji. Da kažete, evo, ovaj narod se odrekao, nikad se niko nije odrekao. Sem u ratu, kada motmu. Mi smo sad u toj poziciji, nama su to oteli. I sad još traži da mi to komaliviramo, to otimanje. To je malo mnogo. I to su sad Vučićevi problemi, ovi na dnevnom nivou taktički, gde on očigledno pravi greške, strateški, ne znam, mislim, ono što je druga stvar koja je potpuno očigledna. Imate ove stranke koje kažu mi smo da se uvedu sankcije Rusiji, ali da ćemo to kaže SSP i ovaj gospodin Đilas. A ne zaboravimo gospodina. On recimo, on je protiv ovog evropskog plana, gledao sam, izjašnjavao se o tome, na tome mu čestitam. Ali je s druge strane da se uvedu sankcije Rusiji. To je u stvari, on je onda i za plan. To je stvar povezana. Čekajte, Rusija je jedna štiti, a Kosovo ne uđe u Ujedinjene nacije. To je potpuno povezana stvar. Koji bi bio... Samo Rusija i Kina su na našoj strani savjetu bezbednosti. Ne možemo mi da trgujemo sa ruskim glasom u savjetu bezbednosti. To je njihov glas. Nije naš, nego njihov. I sada, ako mi u ovom, da kažem, de facto ratu između Amerike, Zapadne Evrope i Rusije, koji je uvođenje sankcija, naravno svi znaju i Amerikanci i Evropa i Rusi da naše sankcije, ono što nemaju nikakvu vrednost i značaj, nisu uspjeli ni nemačke sankcije, kao oni srpske da uspjeli. Ali, u simboličkom smislu, je to jedna teška uvreda bi bila za Rusiju. I, verovatno, da bi onda bilo razloga da nas nauče pameti. I kada bi se to pitanje postavilo u Rusiji. Vi dok ne uđete u Ujedinjene nacije prema današnjem ovom pravnom poretku međunarodnom koji je uspostavljen posle 45. godine, ipak niste država. Tajvan je nekad priznavalo 85 država, sve je palo to na 30. Kina je mnogo moćna i onda ljudima, državama se ne isplati da budu u sukobu s Kinom. Čak i u našem slučaju se događa u zadnjih 10 godina jedan veći broj priznavanja. Tu je ovaj vlast aktuelna napravila neke uspehe. Pojmo pošteni, ne treba kažemo, ona nije. Dobro, više je Sergej Lavrov koji je bio u svim zemljama malo pre toga priznavanja. Dobro, ali u redu, ali
da kažem, pošto sad mi to ne znamo, možemo pretpostavljamo koji su to razlozi, ali eto, to su neki diplomatski uspjeci koje možemo da kažemo da je okej. Ali sve ovo drugo što rade nas vodi na jedan put bez povratka. Ja ne znam kako će Vučić to da zaustavi. Ja pretpostavljam da ima tih priča o tome kako njemu lično prete, ucenjuju ga i tako dalje. To je, nažalost, verovatno i tačno. To nisu pretnje u odnosu na Republiku Srbiju, nego u odnosu na njega lično. Da li on sebe doveo u poziciju da njegov lični interes nadvladava interes Republike Srbije,